cancelé para o book club e baixo-me-lhe para a frisura. A ovde su mi sve neophodne stvarčice. Baš ću biti posebna. Evo je Sofija. Ne znam samo što voliko kasni. Ne mogu da verujem da je obučena isto kao i ja. Ali vi, zašto si mi zalupila vrat ispred nosa? Pa ti me non stop kopiraš! Ti mene non stop kopiraš! To nije tačno! Jeste, čak i frizuru imaš istu kao ja. Nemam ja istu frizuru kao ti, nego ti imaš istu frizuru kao ja. Aha, ako Filče, kupila sam ga pre tebe. Šta ti pričaš? Kupila smo ga istog dana. Ali ja sam ga prvo platila na kasi. Nemam komentar. Slušaj me. Ja ću da stavim ove na šare. Da se bar malo razlikujemo. Sam ja došla kod tebe, a ti si kući, ajde se sad ti lepo presvuci. Ma ne dolazi u obzir, zadovoljna sam sobom, ovako. Pa ja sam, aha, vidi kako je, a vidi kako je, a nama je baš lepo kada smo ponekad isto obučene. Još što me mrzi sad da ustanem da se sredim. Ne brini, brzo ću. Požuri, idi mi su vece. E sad, samo lagano. Ajde, otvori više. Jao što je dosadno. Jel imaš ti uopšte imalo milosti? Punim se da više reč neću da progovorim sa njom. Na, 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 na. Jao što je dosadna. Na, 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 na. Ah, ovo mi je bilo baš potrebno. Ovo ti nikad neću
uzimaju obzira jedna prema drugoj. I uvek oko svega mogu lako da se dogovore. Deliti čokoladu kad nije u kockicama? Ne znam, ali znam samo da uvek više pojedeš od mene. To nije tačno, ti uvek više pojedeš. Ma ti više pojedeš! Slušaj me, uhvati jedan kraj čokolade, a ja ću drugi, pa da prelomimo. Ali nema šanse da tako dobijemo jednake delove. Smeš da rizikuješ? Pa nisam baš sigurna. Mislim da imam rešenje. Sačekaj mi jedan sekund. Šta li je sad smislila? Evo, s jednim ćemo da merimo, a s drugim da sečemo. O, pa to i nije tako loša ideja. Četrnaest podeljeno sa dva je... Sedam. Hajde onda obeleži. Sada konačno da je presečemo. To je to. Možeš da uzmeš svoj deo. Naravno da hoću. Nadam se da je presekla u milimetar. Mislim da je kod mene za milimetar duže. Dobre sestre, nikad ne cepi dlačem.